Nekoliko stotina novozaraženih manje na dnevnom nivou i nije pokazatelj poboljšanja epidemijske slike u Srbiji, smatra dr. Milanko Šekler. Mislim da nema mnogo razloga da se nešto radujemo i da mislimo da je sad krenulo na bolje i da smo prelomili. Ne, prelomit ćemo onog trenutka kada pređemo 55% vakcinisanih sa obe vakcine. Na pitanje da li antivakseri mogu da uspore stvaranje kolektivnog imuniteta, on je rekao da oni šire neistine koje mogu da ugroze nečiji život i poručio da treba da se slušaju samo ljudi sa kredibilitetom. Pročitati u vestima šta su izjavili u novinama, medijima, štampi, pitati na lokalu ljude koji se bave epidemiologijom, mikrobiologijom, oni su vam najkredibilniji izvor informacije. Da je potrebno osnažiti poverenje u referentne institucije, slaže se i Pavle Zelić iz Agencije za lekove. Vakcina je efikasna, bezbedna i možemo da vidimo izlaz, poručuje on. U Americi su rekli za 4. jul, Dan nezavisnosti, ja bih rekao možda za naš najveći praznik, Vidovdan, da 28. juna možemo da nađemo neki konačan izlaz iz ove epidemije. Do konačnog izlaza neophodno je da se vakciniše što veći broj građana. U Novom Sadu do sada je oko 140.000 ljudi primilo jednu, a 60.000 obe doze, dok je Sremska Mitrovica sa 23.000 vakcinisanih na prvom mestu u Vojvodini. Osim putem e-uprave, svi zainteresovani mogu da se prijave i preko novog informativnog servisa vlade na Viberu. A kako su najavili u resornom ministarstvu, na punktovima širom zemlje od danas se primaju i građani bez zakazivanja.